Pozdrav društvo, novo i staro. Ajde da vidimo šta ćemo danas da spremamo, kuvamo. Evo danas nešto. Opa. Konkretno što bi Vlado rekao. Ovo je nešto za moj zub. Baš tako. Evo za sve ljubitelje mesa, možete da koristite bilo koje meso. Ovo je jedan super ručak gdje se domaćica neće puno namučiti, a bit će sočno i ukusno. Znači još jedan recept bez muke i nauke. E, svaki je recept meni bez muke. I onaj što traje 2-3 sata kad se pravi sa uživanjem i sa ljubavlju za svoje najdraže. To je nešto, ja mislim, što treba svakom jelu dati. Pa makar to bilo i prženo jaje koje ja priznajem. Ne znam da li sam vam rekla da ja ne znam da ispržim jaje na oko kako treba. Znaš, nego ti nije onako kako, pa dobro, nije onako kako bi ja htjela, ali pronašla sam i u tome šta je tajna toga i to ću vam jednom otkriti. Čisto za neke ovako koja ja što sam. Ja za malo sad da kažem. To ćemo u drugi video da stavimo. Jel, vjerujte, kaže neko jaje na oko, joj, kao ne zna, pa joj vidite, ja imam 43 godine, a nisam doskoro znala kako to treba da uradim da to bude. A dobro. Ajmo mi se vratimo sad ovom receptu. Na početku uključite rjerne odmah na 200 stepeni, tako da vam to bude odmah lakše i brže. Prvo šta ćemo uraditi, znači meso koje god budete koristili, prvo ga malo ovako, ja to stavim jednu krpu da to kad budem lupala da ne smeta komšijama i da ne bude glasno. Stavimo ovako jednu ovu kesu ili prekornu foliju i samo malo čekićem izlupam da se to malo samo omekša. Pa ćemo to tako raditi, ali ja to sad ne moram vama pokazivati da ne bi to lupalo, jel? Kad smo to uradili sa oba dvije strane izlupali, malo ćemo to da posolimo i pobiberimo. Isto sa oba dvije strane. Meso smo sredili, sad ćemo ga ostati malo po strani. Pripremit ćemo krompir koji ćemo isjeckati ovako na ove listiće. Krupnije, sitnije, kako god vam ispadne. Ja sam ovaj put rukom radila pa nije previše sitno. I to ćemo znači oprati i procijediti. Sad se vi pitate što je druga posuda. Pa pošto imamo nekog ko ne jede meso, njemu smo ostavili pola krompira tamo za drugačiji način nečega. Spremanja ovo je sa Vladu i mene sasvim dovoljno. Taj krompir ćemo malkice da posolimo. Uvijek volim da kažem da vi možete začine da koristite neke po svom ukusu. Ne morate se držati baš svega kako ja. Malo ćemo posoliti. I naravno ja ću to malkice da pouljim. To ćemo sve da promiješamo. Kad smo posolili i promiješali, sad ćemo to fino samo da sipamo ovako u posudu koju ćemo to da spremamo. Možete vi to sad biti onako pa da to sve lijepo složite, a možete jednostavno, kako ja to obično kažem, nabacamo. E sad idemo dalje. Preko toga dolazi nešto što će ovo da da onako sočnost i ukus. A to je ovako jedan pačić i da, sve sastojke vi prilagodite svojim potrebama. Koliko vama to treba. Ja ću... Čega pačić? Pomaži, Vlado, pomaži, što me puštaš? Jao, Bojana, počne ne završit stalno sa njom, ja tu. Jeste, jao. Čega pačić, Bojana, pa ne znaju oni. Pa jeste, ja, to je ono kad ja želim da predstavim recept. U što kraćem vremenskom. Jest. I onda, eto, zbog tog se to dešava, pa sad oprostite mi ako možete. Samo ti je opušteno, kome je dugačko, nek ne gleda. Ili premota, ili ubrza, ima i ta opcija. Znači, kad smo porijedali krompir, uzet ćemo jedan parčić tikvice, ovako vidite, zavisi koliko vi tog spremate. Tako da, sad ćemo to izrendat preko ovog krompira. Znamo da tikvica otpušta vodicu, ali ona nam je i potrebna, zato je ovako i stavljamo. Evo vidite, rasporedili smo ovu tikvicu. Ja ću još malkice nju da posolim. Čisto malo, vidjeli ste, nisam puno posolila ni krompir. Možemo dodati tu malkice i bibera ako volimo. A mi volimo. Pa ćemo i dodati.
Dobro je. Uvijek to možete dodati još. E sad se vraćamo na meso, taman je malkice odstojalo. Ovo je fino i meko meso. Ako vam je meso neko, kako da kažem, koje nije baš toliko mekano, onda je potrebnije da to odradite malo ranije, da ga usolite i ostavite nekih barem sat vremena do pola sata u frižideru. Ali ovo moje znam da je provjereno mlado i fino, tako da neće smetati. E sad ovdje imamo 2 kašike majoneze. Zato sam rekla da je ovo baš konkretno jelo koje ćemo uzeti i premazati preko ovog mesa sa oba 2 strane i poslagati preko ovoga ovdje. E, premazali smo s oba 2 strane i tačno mi je bilo 2 kaške dovoljno, možda čak i možda i previše. E sad tu dolazi još nešto. Ja sam to malkice pripremila. Stavila sam 3 kašike jogurta i 3 kašike kisele pavlake ili mileram, šta god da imate. I to dvoje ćemo dobro da izjednačimo. I tu ćemo da dodamo po želji koliko želimo. Pa možda nekih od 70 do 100 grama rendanoga nekog sira kojeg vi volite. Ja koristim ovog puta mozzarella. Znači neki, šta ja znam, koji vi volite. Eto, to uvijek nekako svako me pita koji sam ja koristila. Ja sam koristila, znači, mozzarella riban, ali možete... Pa to je neki trapisti, sir koji se ili... lijepo to. Pa da. Koji ukus, zavisi, neko ne voli neki ukus, pa onda to nezgodno da se kaže. Kačkava i koji god. Tako će ovo biti dobro. Pa rekla sam ja šta je to. Uzet ću ovu kašiku što sam ovo koristila, neće niš smetat, da ne prljam drugu. I sad to fino, dobro sve izjednačimo. I sad preko ovoga, znači, ovo fino još dodamo, premažemo, prelijemo kako god. Ako vam bude tečni jogurt, bit će vam tečnije, tako da nemojte se zbog toga ništa prepasti. Sve ovo fino prelijemo. Što kažu, ovo je jedna kalorijska bomba i nemojte ovo često jest. Eto, svako drugi dan, pa... I onda možete piti šaku tableta, jel? Pa dobro, malo nek se potroši ta snaga. E, to si dobro rekao. Ako je neko u šumi, dobar radnik, ili na nekom tako teškom mjestu, on će potrošiti to. Pa da, i na nekoj građevini. Na bome. Sve što je gdje se potroše kalorije. E sad, ako imate poklopac neki odgovarajući za tu posudu, vi poklopite s tim. Ako ne, ja koristim ovako, pošto slušala sam vas i volim da slušam savjete iskusnih domaćica. Tu smo da jedni drugima, što kaže, damo neke savjete, zašto da ne. A, uzela sam pek papir i pokvasila sam ga tako da s ovim mogla prekriti, pošto kažu da folija nije baš svaka u redu i ona otpušta te neke otrove na hranu, pa tako da... Ja ću se pridržavati toga. Vi sad preko možete staviti tu foliju, ona nije u kontaktu sa hranom. Ali bit će i ovako sasvim dovoljno i sat vremena vam je sigurno za ovo potrebno. Znači, nećemo se lagati. Ipak to treba da se lijepo ukrčka i da to bude sve onako kako treba. Pa se vidimo za sat vremena da vidite šta se od ovoga dobije na kraju. Nisam sigurna da li sam vam na početku videa rekla. Znači, rjerna prethodno zagrijana na 200 stepeni. Ako vam je posuda neka koja i smije biti jače, možete ovo da pečete i na 220 slobodno. Pa se vidimo kad je gotovo. Evo, dragi moji, pekla sam sat vremena i još 10-15 minuta sam na 200 stepeni sam pekla. Znači, ako budete vi pojačali na 220, možda bude i za sat vremena gotovo. Pogledajte kako prelijepo izgleda. Sam ću vam reći da sam sačekala Vladu, pošto nije bio... Na kratko je bio odsutan, pa je to malčice ostalo, ali je još vrelo, da kažem tako. Pogledajte vi kako to izgleda. Wow. Prosto zove da se jede odma. Ja ću staviti samo malčice peršunovog lista, ali vi to ne morate radi slike, eto, čisto tako da to malo kao ljepše izgleda. I u suštini vidite jedan komplet ručak, jedna super odlična supa. Jedna salata koju ću vam predstaviti je prava bomba, da ne pričam o njoj, vidjet ćete, mogu vam ostaviti u opisu ispod videa, pošto ne znam šta će kad po redu da ide, pošto je to moj sin onako slaže, pa vidjet ćemo šta će biti. Ako ne, u svakom slučaju ja ću vam ostaviti u opisu ispod videa sve tačne ove linkove u stvari. Pošla sam na govorim sastojke, a ove sastojke sam vam rekla
da prilagodite svojim potrebama. Najljepše i najlakše da ja vama to pokažem. Ja sam rekla da sam 10 minuta, znači, skinula, kako ja to kažem, ovaj moj čuveni papir za pečenje, da bi još to malo onako isparilo, pošto znamo i vidjeli smo da tu ima tikvica. Ali pogledajte vi ovo, kad ovaj nož tako tone u ovo meso, ovo meso je kao, ma sve je premekano. Samo ću malčice, eto, uzeti da serviram, da vi to ovaj, malo vidite, ali najbolje će to biti kad vi to fino sami spremite, pa probate. Morala sam malo da posklonjam da bi to sve moglo stati, da vi to vidite. Ali ja ću samo malkice da dam Vladi, zato što prvo kod mene mora da se pojede šta? Supa. Ja, evo, vidite vi ovaj dokaz kako se to meso kida. Pogledajte. Sve je prelijepo i odličan način kako da to malo iskombinujete. I meso i ovo sve. Znam da je to malo jako, ali je to zato lijepo i odlično. Odlično. Mm. Topi se u ustima, stvarno je meso se ispeklo, skuvalo, kako da kažem. Da, da, da. Ovo je stvarno, i osjeti se stvarno ukus i tikvice malo, i stvarno je jedno predivno jelo. Vidim, ja čim ti predivno jelo. Ne znam šta bi rekao, stvarno je ukusno. Pa eto, kažem, ako niste probali, nek vam ova ideja posluži. Super je kad vam dođu gosti, znači samo veći ovaj tepsi uzmete i to napravite. Jako je zgodno, vidjeli ste, ove sitnice će dati od običnog krompira i mesa, pogledajte šta da napravite, delikates jedan. Šaljem vam ljubav i vjeru, dragi moji. I ovo ukusno jelo probajte s ljubavlju i vjerom i uživajte u životu i u svakom trenu. Ljubim vas i prijatno.